Njega samaš. Bravo. Leđa. Hop. Idemo, idemo za njim. Bravo, bravo Mare. Bravo Mare. Ne žuri. Ne žuri. Zaj, zaj. Leđa malo, leđa malo. Ja rekao na prvu odmah. Idemo Mare, poziciju. Evo je. Hop. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Nemoj se čekati. Eto ga raša, ti piši odmah. Draga brada. Malo veće, malo veće. On se ga pustio. Evo ga. Stale, samo, samo, stale. Evo je. Evo ja. Dobro, dobro, aj, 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 aj. Evo prvo, ne možeš tu daleko. Zvori, zvori! Srđo, beži, Srđo! Evo je hej, hej! Idi Mare na poziciju, bre! Razo! Većina! Tako je! Evo ga, Lečke prišao odmah! Tako je! Ne mogu da te čekam, ne mogu da te čekam. Ne, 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 čekam da vidim hoće li. Dobro. Ajmo izađi pre! Ajmo izađi! Sale, odi ti, sale! Trki! Stani tu da ne izvede, stani da ne izvede! Ajme igrači, igrači! Indirekt! Indirekt udarec! Sale! Svako igrača, Sale, kaži! Ti si malo desno, malo desno! Sale, bez igrača si čovek ovde, Sale! Sale! Skok, hej! Čekaj da vidim, ja pa te ne vidim. Bravo, još, još, još! Ne znam, malo lopte. Leđa!